Marko, ti si ovdje na štandu pod nazivom Naš Timalijat, tako je. Inače sin poznatog ugostitelja Pede, tako? Tako je, inače Peda Gazela. Peda Gazela, pobjednik ovogodišnjeg sajma Peglane kobasice. Kakvi su tvoji prvi utisci? Pa veoma sam sretan zbog toga što smo dobili. Nemam reći iskreno. Stvarno. Kažu posjetioci da je Peglana kobasica kvalitet jako ujednačen. I da su nijanse... Važno je da imate dobrog mesa, da nađete dobro meso i da sve to pravite s dobrom voljom. Vrlo dobra volja da imate jake volje. Dobro, da li je tu važan izgled? Pa do negde i jeste važan izgled. Kad se pegla doduše, onda treba da se pravi, pravi se izgled tad. Da li su potkovice ujednačene? Pa, doduše i nisu neke. Većinom su i jesu neke. Koliko potkovica ide u kilogram? Pa od kilogram 3 do 4, tako nešto. Inače, komisija je, kažu, bila jako rigorozna, sve su obavili pre toga, vi ste zadovoljili kriterijume i prvo mesto u vašim rukama. Tako je. Kakva su očekivanja dalje? Vidjet ćemo za dalje, nadamo se i dalje ćemo još da radimo, pa sad... Ima li onog finansijskog efekta? Pa, ima. Jeste kupovalo danas? Jeste, jeste. Za... Mogu da kažem da je dovoljno koliko su kupile. Hvala ti, evo da čujemo samo što kaže i dedat. Da li su pod